9:35 minuta pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Ono o čemu sada pričamo jeste jedan vanserijski događaj. Naime, eparhija Valjevska organizuje simpozijon u čast jubileja Svetog Vladike Nikolaja, 140 godina od rođenja, 65 od predstavljenja Gospodu i 30 godina od prenosa njegovih svetih moštiju. Sve će se to desiti u subotu 24. septembra. Sveštenik Branko Čoli sa nama, dobar dan i dobrodošli. Kada smo se videli pre ulaska u studio, rekli ste mi da zaista ima puno posla. Ovo o čemu sada pričamo je nesvakidašnji događaj, pre svega što se po prvi put na ovakav način organizuje jedan, da tako kažemo, naučni skup, je li tako? Da. Šta je zanimljivo, ja pretpostavljam da se Valjevci sećaju da je 2006. godine upravo 24. septembra bilo ustoličenje episkopa Valjevskog, obnovljene eparhije Valjevske, i eto sad, slava Bogu, 16 godina kasnije, imamo jedan potpuno nov događaj koji se do sada u ovakvom obimu nije kod nas desio. Dakle, imamo jedan simpozijon u čast Svetog Vladike Nikolaja, dakle čoveka našeg iz ovog kraja, možemo reći slobodno i našeg savremenika. I ono što je bitno za ovaj simpozijon i koji cilj jeste njegov, jeste da ono što je Sveti Vladika govorio, što je pisao, približi malo savremenom čoveku. Kao što ste pomenuli, 24. septembra simpozijon će biti održan u sali Višeg javnog tužilaštva, svečanoj sali Višeg javnog tužilaštva, sa početkom u 10 časova. Dve su sesije. Jeste, dve su sesije. Prva sesija će biti od 10 do 13, druga od 17 do 20. U prvoj sesiji predavač će biti profesor Dragan Karan, on je profesor Bogoslovskog fakulteta. On će govoriti o pastirskom delovanju Svetog Vladike Nikolaja. Mi ovde u ovom kraju imamo još uvek i uživamo još uvek u tom delovanju Svetog Vladike Nikolaja, jer mnogi naši Valjevci, njihovi roditelji, njihovi dedovi jesu upravo čvrsto prionuli u svoju crkvu i u svoju veru, baš zahvaljujući tome što je Sveti Vladika Nikolaj činio, dakle, u ovom našem području. Drugo predavanje će održati Vladimir Medenica, on je pravoslavni filosof i publicista. Njegova tema će biti učenje u ljubavi kod Svetog Vladike Nikolaja. Evo, to je jedna izuzetno, izuzetno aktuelna tema, pošto o ljubavi se sada mnogo priča, ali čini mi se da niko ne pogađa u metu da pokaže šta je ljubav, a mislim i sigurno sam da će na osnovu dela Svetog Vladike Nikolaja Vladimir Medenica to svima jasno pokazati. Druga sesija, kao što rekoh, počinje u 17. Predavač će biti profesor Ksenija Končarević, ona je profesor Filološkog fakulteta. Ona će govoriti o molitvama na jezeru, naslovljene teme, slavoslovljenje Boga u molitvama na jezeru Svetog Vladike Nikolaja. A drugi predavač će biti Srećko Petrović, on je teolog, urednik časopisa Nikolajeve studije, i on će govoriti o Ohridskom prologu. Predviđeno je da prvo budu predavanja, a zatim diskusija nakon predavanja. Naravno, diskusija treba da bude vezana za one teme koje se budu obrađivale, i svi su pozvani da dođu i da učestvuju, ko može. I da diskutuju, tako. Jeste, dakle, nije određen neki redosled ili ljudi koji se može biti već prijavili kako bi upotpunili. Slobodno je sve. I ono što svakako treba napomenuti, da će u nedelju 25. septembra u manastiru Leliću biti održana sveta arhijerejska liturgija, 8:30. Dakle, ova godina je bila cela posvećena Svetom Vladike Nikolaju, proslava jubileja ovih koje ste pomenuli je počela 3. maja svetom arhijerejskom liturgijom, zatim imali smo akademiju u Centru za kulturu gde je govorio naš patrijarh, onda imali smo monodramu koju je Petar Božović izveo u porti našeg pokrovskog hrama. To je bilo u okviru tečnarskih večeri, i to je zaista bio jedan događaj par excellence, to moram da kažem. Prisustvovao sam tome, veliki broj ljudi, što se kaže, kad pogledate vi u dvorištu se sve dešava, odnosno u porti, nije bilo dovoljno mesta za sedenje, tražila se stolica više, kako je to obično se kaže, ali samo mesto, sam vladika i sam Petar Božović su nekako bar zaokružili tu priču, i to je bio jedan zaista nesvakidašnji, svak kulturni događaj. Hram pokrova Presvete Bogorodice je mesto gde se dosta toga dešavalo u našoj istoriji. Sveti Vladika Nikolaj je dolazio tu, dovoljno da se setimo, 1937. godine i njegove čuvene besede o konkordatu, koja je upravo tu
ovaj, održana. I upravo je Petar Božović rekao da ima, sada, da ima iznimnu tremu upravo zbog toga što će govoriti Nikolaja sa mesta odakle je Sveti Nikolaj, odakle slao svoje poruke. A svi mi koji živimo u ovom gradu smo svesni da iako se porta, dakle sama crkva, nalazi u centru grada, da je uvek velika gužva, ali kada god neko dođe tu oseti mir. A to je samo zbog jednog razloga. I sveti ljudi su bili tu, ali tu se stalno prinosi Bogu molitva, dakle, služi se sveta liturgija, molimo se Bogu i prizivamo Duh Boži da dođe tu. I on je tu uvek prisutan i osjeća se. E sad, ja sam napomenuo na početku našeg razgovora da, je, da se ovo, ovako nešto, da ovaj simposion, dakle, ovakva forma po prvi put održava u Valjevu. Da. Biće, da kažemo, delimično akademskog karaktera, dakle, njegov cilj je prvenstveno da bude pastirsko-poučni, da reč, delo, učenje Svetog Vladike Nikolaja približi širim masama, dakle, da ljudi razumeju ono što, što je on govorio na pravi način. Iako Sveti Vladika Nikolaj je pisao veoma jasno i mislim da svako može, ukoliko se malo samo udubi, može da razume, ali uvek potrebno tumačenje i razjašnjavanje nekih, možda nekih njegovih momenata u delima ili nekih njegovih učenja, ali ono što je veoma bitno da mi svi to dobro znamo, da Sveti Vladika Nikola je bio čovek crkve. Dakle, u potpunosti čovek crkve. Čovek vere. Božiji čovek. I ako hoćemo na pravi način da protumačimo ono što je on govorio, to možemo samo kroz prizmu crkve. Isto tako moramo biti svesni da je on bio čovek. I neke njegove izjave, ako ih tumačimo, moramo gledati kontekst vremena. Dakle, ne možemo mi sada čoveka izvući iz konteksta vremena, prostora, naroda, svega onoga što njega obeležava da živi i onda da mi sada na osnovu ovog našeg iskustva nekoga prosuđujemo i osuđujemo. Evo, najjednostavniji primer. Čuveni filosof Aristotel je opravdavao ropstvo. Kako to objasniti da jedan takav um je opravdavao tako nešto što je potpuno, potpuno nečovečno, potpuno strano svemu onome zašto mi sada se trudimo i zašto se zalažemo. Ali drugačije objasniti nego kontekstom vremena zaista ne može. Ne može se drugačije objasniti. Tako i neke izjave Svetog Vladike Nikolaja ove ne možemo tumačiti mimo toga. Jasna mi je teza koju, o kojoj govorite i pretpostavljam da je tako, ali čakaj da kažem i da sam siguran da je tako. Evo, pomenuli ste dr. Kseniju Končarević, ona će govoriti o molitvama na jezeru. Napravit će jednu malu digresiju, nećete mi zameriti. Evo, čovjek posjeduje različite informacije i, kažem, veliki broj tih informacija može samo da iskoristi na kvizu. Da. Zašto vežem ove dve stvari, bit će vam sigurno jasno kada vam objasnim. Naime, pratim kvizove i koliko juče sam pogledao jedan od mnogobrojnih koji se emituju na mnogobrojnim televizijama, jedno od pitanja je bilo ko je napisao molitve na jezeru. Računam da ljudi koji se pojavljaju na takvim kvizovima ipak imaju, ajde da kažemo, prosečno ili van iznad, nešto iznad prosečno znanje ili pre svega informisanost. Čovjek je odgovorio, ne znam, napisao je neko. Dakle, koliko god se mi trudili i pokušavali da objasnimo, a pre svega mislim dakle na crkvu, da objasnimo ko je bio Vladika Nikola i kakav je trag ostavio, i da kažemo, ajde da pričamo o pisanim tragovima, neverovatno je, a to ćete mi vi potvrditi, može biti da grešim, da se o Vladiki Nikolaju nešto mnogo ne govori u formalnom obrazovanju, izuzimajući teologiju i bogoslovske fakultete. Dakle, u formalnom obrazovanju, u osnovnim i srednjim školama. Vi imate decu i u osnovnoj i u srednjoj školi. Da li uče ona nešto? Da li, pretpostavljam da ste gledali Ono što se tiče učbenike Vladike Nikolaja, ono što znaju o njemu iz škole jesu pesme. Dakle, iz njegove duhovne lire, pesme koje su posvećene određenim praznicima, da li je to Vaskrs ili je Božić ili nešto što je vezano za naše običaje, ali sa time se završava. Ono što znam jeste da na postdiplomskim studijama, na mnogim fakultetima se rade doktorati na Svetog Vladiku Nikolaja, ali u nekom osnovnom ili srednjoškolskom obrazovanju mislim da skoro ništa ne postoji. Izuze veronauke o Svetom Vladiki se ništa ne čuje. Mi bismo trebali
dakle mi Valjevci ovde, da budemo ponosni za to što nam je Bog dao takvog jednog, ne samo svetitelja, prvenstveno svetitelja, ali jednog takvog čoveka kakav je bio sveti vladika Nikolaj. Ne možemo ni jednom jedinom mišlju njega da odvojimo od svega onoga što nas čini. Dakle, ono što čini naš identitet, tu imamo i Velike Nenadoviće, i Vojvoda Živojina Mišića, i Desanku Maksimović, dakle, oni su to što nas čini onime čime jesmo. I što jesmo. Jeste, a sveti vladika Nikolaj je upravo taj koji je nama pokazao, evo, kada smo imali akademiju ovde u krajem juna meseca, čitani su delovi iz njegovih dela o veri, gde je on jasno pokazao i objasnio onome ko hoće da čuje, da ako se Srbima oduzme vera, šta ostane? Odnosno, ne ostane skoro ništa. I da je to zaista najvrednije kod nas. Dakle, naša vera. To je najvrednije i kod svetog vladike Nikolaja, i to je najvrednije kod našeg naroda, a to je najvrednije i za ovaj naš kraj. Evo, nadam se da će i mnoge stvari biti jasnije svima i da će, ja da kažemo, i proširiti i produbiti svoje znanje, bar kad su dela vladike Nikolaja u pitanju upravo na ovom simpozionu, dakle, u subotu, 24. septembra, svečana sala Višeg javnog tužilaštva u Valjevu, dakle, simpozion u čast jubileja svetog vladike Nikolaja. Gospodine Čoliću, siguran sam da će sve proći onako kako treba. Uz Božju pomoć i molitvama svetitelja. I da ćemo mnoge stvari koje može biti da nismo znali svakako i saznati. Da, i da ovo, da Bog, da bude samo početak jednog ovakvog načina sagledavanja dela svetog vladike Nikolaja, a da bude i malo na podsticaj nama svima, da se malo više pozabavimo time što je on pisao i što nam je govorio. Da, za sve imamo vremena, samo za to ne. Gospodine, takav je život, a trebalo bi da se radi drugačije. Gospodine Čoliću, hvala vam puno na učešću u programu i želim vam svu sreću. Idemo na reklamu.